I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Znači, još jedan video na kanalu, još jedan video IMT-a, ali ovog puta nešto sasvim drugačije, nešto što do sada nismo radili, a to je omiljeni IMT i Rakovica IMR traktor, ajde da kažem, u igrici Farming Simulator 19. Pa eto, da čujemo malo, znači, zvukove, da vidite kako, znači, to sve deluje, kako se pali, gasi, kako se vozi, pa eto, čisto da prokomentarišemo, znači, kompletne te detalje. Nadam se da, samo da, jeste, znači, dobro je sve, okej. Okay. Ajmo, znači, imamo ovde P39 sa rotacijonom pumpom, deluxe model, P33 deluxe, Rakovicu 65-ica sine, P33 ponovo, znači samo što ne zga s kabinom, ovaj nije. P77 buraz, dupla vuča, i onaj za koji smo izdvojili u top 5, P136 buraz, znači mašinice. E sada ovako, znači obzirom da smo tu braća, to malo i njih da prikažemo. Ajmo malo da potrčimo. Znači, Massey Ferguson 3050 i Massey Ferguson 398. To su modeli od kojih su sada, znači, generalno nastali ovi novi 550 i tako dalje. Znači, na tu foru kockasta kabina. Znači, dolazimo do John Deere 8245, IMT 5500. Ovo je teška grdosija, znači, pogledajte šta piše na kapama. Mečkin motor, sine, Case Puma i Massey Ferguson 8737 sa 370 konjskih snaga i naravno Fentara 939 sa vario menjačem. Ništa, idemo laganica, znači, ka našim IMT-ovima i prvo koga ćemo, znači, upaliti. Ide gaz, bre! Dobro se čuje, a? Znači, vide se tu malo. Trokraki volan, dobro. A išto ima ampermetar, onaj modifikovani. Lepo se vozi, jebote. To je taj zvuk! Ali ima li koč? Vazdušne kočnice, buraz. Šteta što nema ono krčanja menjača malo, znaš. Rade farovi, svetla, topling pozadi zakačen, u fulu je, a? Ništa da parkiram ovaj. Čekak se ventilator, mislim, interesantno su ga uradili, ovo je modifikovan inače. Sedamo na trojku, poznatu, i na ovde industrija motora Rakovica, vidite, dole u desnom uglu, ajmo. A i što mu se povećava ovde pritisak, pošto je s kompresor, i ovde za pritisak ulja, ajde da ga probamo. Vilje da je obrtaja. Radni far.
Ide gaz, bre. Nije loše, evo. I to je ovaj ko moj sa za... E. Malo je veći ler gas. Ova ima i kompresor, znači mogu da izaberem i model bez kompresora. Znači ova ima sa već promenjenim nosačem za ulje i promenjenim ovim nosačima FRAD, filteri naravno. Tako da tako treba da se čuje, inače 533, tako će se čuti kada naravno budemo promenili fiber. Dolazimo do Rakovice. Rakovica, znači 65-ica, rotaciona pumpa, ajde čujemo. Ide gaz, bre! Nožni gaz. Pomera se i menjač. Ajde imamo farove. Uve. Znači isto se gasi, sad vi možda izaberete ovde modovanu Rakovicu, znači pošto njih nema u FS19, IMT-ova ima već u FS22, ali su znači sad ono, možda staviti sa auspuhom dole, ima nekih izmena, ja sam gledao opet, evo ovo je Ferga koja ima auspuh dole, nema prednje farove, skinuti su, ima crevo za kompresor, evo ga sa strane. Nema krila. Ajde da ga probamo. Čuje se pumpa. Ovde je otišao onaj fiber. Pomera se menjač i ovde, čuje se kompresor. Nije loš, ljudi, a? Loše izmodovan traktor, ali generalno dobar. 577 ljudi, dupla vuča, deluxe model, ide ga. Da čujete, a? Da, to je taj zvuk. Lepo se čuje. Gasi.
Ja imam promo 5136, ovo je teška ždajetina od traktora. Pogledajte vi, znači stvarno su je detaljno uradili. Vidi, obrta i sine kad ih zvekne. Čuje se auspu gore. Jako lepo se osvetli. Lepo deluje. Mogu i ove rotacije da se upale. Lepo, lepo. E, ajmo još za ono, bukvalno zvezda večeri da bude 5500 ako se slažete. Ide gaz bre, ide gaz bre. Zglobnjak, zglobnjak. Ogromna kabina unutra, mnogo mesta. Kazaljke rade, sve to radi. I drugari, znači, to bi bilo to od ovog videa. Eto, nadam se da sam mogao malo da vam približim, pa čak i ovim starijima koji ne igrao igrice, da postoji IMT koji može da se, znači, pa 95% približno napravi zvukom, umećem, programiranjem i ostalim stvarima i kako može da se čuje u farmingu. Brdo modela postoji, postoji rakovica sa 135 konja, rakovica 160, postoje, znači, naravno, svi IMT-ovi, počev, znači, od 528 pa nadalje, tako da su je jako interesantno i raditi sa njima, pogotovo kad mu zakačite tanjiraču i tako nešto, pa ako ste zainteresovani, znači, da vam posnimim i kada, znači, neku priključnu mašinu stavimo i radimo obradu zemljišta ili oranje ili nešto, slobodno pišite u komentaru. Tako da, to bi bilo to od ovog videa, nadam se da sam vam pomogao, nadam se da vam se svide ovaj generalno video. Sve ove modove za IMT-ove generalno vam je fs19.com, farmingsimulator19mods.net. Bukvalno kucate IMT533 fs19 mod i znači on vas direktno vodi, skinete kompletan mod. Kada se skine, iskopirate ga, znači, u Documents, pa iz Documents u My Games, pa iz My Gamesa u Farming Simulator, pa u Mods, i onda ga raspakujete tu. Nakon paljenja sledeći put Farming Simulatora tražit će da čekirate taj mod, očekirate, startate, kupite traktor i generalno bi bilo da je to to. Vidimo se u nekoj narednoj priči, do tada veliki pozdrav, ostavite like, subscribeujte se na kanal, zapratite me na Instagramu, a mi kao i uvek se vidimo u nekoj narednoj priči. Do tada veliki pozdrav i živi mi bili.